O kobyozu Vlaovic. Ve veliki pozdrav svima ljudi moji i dobro meni došli u još jednu epizodu. Moje ime je Danny YouTube i danas, kao što vidite, se nalazimo u MC. Zašto u MC? E sad, neki bi rekli Danny vratio se u Minecraft što nemaš pregleda. S jedne strane, to može da bude istina, ali ja sam se vratio u Minecraft zato jer ga volim. Eto jer mi je igrica, tako da kažem, i zafalila. I vratio sam se samo na Faction, to što ne igram te Skywars i to. Možda ću igrati Bed Wars, jel se tako to zove, ne znam već kako se već zove. I Egg Wars, da, možda ću igrati Egg Wars ili Bed Wars, majko moja. Možda ću igrati još, eto Egg Wars, da, to ćemo da vidimo. Danas, što ću vam predstaviti, jeste Archen Network. Select server using your compass or connect via server name www.archenmc.com. Davno, divno. Ne znam što pričam, bre, 6 minuta, bre, ček, popijem kafu. Divno, rekao, ovaj traktor će se sigurno čuti pičkali mu materi, neko god da je bio. Kogod da je bio u 6 sati. Znači, ovo je, kao što vidite, Archen Network. Trenutno nema baš puno igrača, global online je 6 ljudi. Ali, kroz dan, ovaj server ume da nabije i do 200 jebenih ljudi, znači kad deca dođu iz škole i to. Ovo je najviše srpski server, ima najviše Srba. E sad, ne znam da li je baš srpski, nisam se toliko raspitao. Najverovatnije ćemo u nekoj epizodi od sledećih biti sa Ovnerom u kolu, tako da će vam on pojasniti kako je nastao server i koliko godina već radi i tako to. Mada ja mislim da server radi tek par mjeseci i da predstavlja odlične rezultate, preko 200 igrača dnevno, ja mislim da je to stvarno divna stvar. A ovaj server, šta sve ima da vam ponudi, na to krećemo sada. Znači, imate Factions, četvorica online, pretpostavljam da je to Afrika. Imate Arena PvP i Skyblock i Sky PvP, Ultra Hardcore i Prison. Znači imate sve na ovom serveru, a jedna od najluđih stvari na ovom serveru jeste što je to jebeno nije ni premium. Pa ti vidi jebar, doći, vi ste jako dobri ljudi. Ja ću danas da pravim live. Znači ja danas, ne mogu da kažem da počinjem na ovom serveru jer već sam bio počeo pre par dana, pravio sam pre dva dana, ja mislim, da. Pre dva dana sam počeo, juč sam ceo dan bio na poslu, tako da nisam bio u prilici niti da uđem na server, niti da se čujem sa Ovnerom što se tiče za YouTube rank i tako to. Ali ovih dana ćemo to sve da rešimo i ovo će biti oficijalni server gdje ćemo da snimamo za ljude bez premiuma. Znači znam da vi ljudi želite sa mnom da igrate, tako da ajmo da ovo uradimo. Ovaj server mi nije platio sponzorstvo, znači niti mi je rekao da će mi dati YouTube rank niti išta, ali eto, jednostavno hoću na ovom serveru da snimam zato što je naš, zato što hoću da uspeju naši serveri, hoću da se naši serveri proslave na jebenom svetu, da budemo jebeno najjači, najjači na jebenom svetu što se tiče Minecraft na jebeva Minecraft. To je bilo to, ljudi moji, nećemo pokazati što sam sve napravio na Factionu, ako želite dođite na live stream koji počinje u 17.00 i vidjet ćete sve šta i kako. Ako ne bude live stream, to znači da snimam puk, samo da znate. Ne znam da li će stvarno biti live stream, vidjet ćemo koliko ćemo stojati sa internetom i sa vremenom, pošto četiri sam na poslu, pa dok dođem kući vidjet ću šta i kako, verovatno ako Mita, ja mislim da Mita danas ne radi, tako da verovatno ćemo snimamo i puk i to. Ali eto, ništa ne obećavam, kroz dan vam javljam kako se budem i osjećao, da li ću se osjećao za Minecraft ili više za PUBG. Kroz dan vam javljam sve, pratite moj Instagram, tamo ću dobijem verovatno story, ili pratite moj Facebook profil Danny YouTube, pa se čujemo. Ljudima i hvala vam svima na svemu, ako želite tour svakog ovog podservera, ovdje Factiona, tour Skyblocka, tour Skypipija, samo mi napišite dole u komentarima, lajkujte video, šerujte ga
na naprimjer na community što većim. Idemo ljudi moji, idemo do 2000 jebenih subscribera do nove godine, šta kažeš na to? Je li to moguće? Naravno da je moguće, uz vašu pomoć sve je moguće. Vidimo se ljudi moji, bio je Dan YouTube. A mi se vidimo uskoro. Doviđenja ljudi moji, bye.